I sad kod mene u studiju Happy televizije je došao Slobodan Bata Simić, Savez pronalazača. Dobro jutro, dobrodošli. Svako dobro, Anđel. Kako funkcionišu pronalazači? Ja znam samo onog Proku mučenika što ima sijalicu na glavi. Svi ostali su mi negdje. Imate vi radno vreme? Jel to počinje ono od detinjstva? Kad se traži rupa na saksiji, topla voda i sve ostalo. Kako se to postaje? Ja ću prvo da budem jako kratak. Savez pronalazača je institucija. Naravno. To je institucija... I to je najzanimljivija po mom ličnom mišljenju. Institucija kao hram znanja i zvanja. Možda čak i vrhunac. Ona ima u Srbiji nekdo preko 1000 članova u 12 organizacijskih jedinica i predsjednik je... 1000 pronalizača? Preko 1000. U 12 organizacijskih jedinica. Najveća organizacijska jedinica je Železnica Srbije. A šta su oni pronašli pa da mogu da ga nazovu on je pronalazač? Pa vidite, čovek kada se rodi, rodi ga majka. Rodi ga majka. Ona je prvi sinonim pronalazaštva, zove se Boži inkubator. Trebalo vas, mene i druge ohraniti, roditi i othraniti. Da, težak posao. Apsolutno. U toj kategoriji, sve u životu možemo da nasledimo i da dobijemo. Dobro. Ali, i onda se zovemo nalazači. Nalazači. Jeste. Ali kad pronađemo nešto, to se zove um. Aha. U toj kategoriji uma postoje niz izuzetnih kvalifikacija koje vas vode ka pronalazaštvu da biste kasnije došli do realizacije. E, Savez pronalazača... A ko mene može da proglasi za pronalazača? Znate šta, postoji mnogo pronalazaka u smislu konstrukcija koje funkcionišu, ali su besmislene. Ja se sećam, moja baka je volala i nije ga koristila neki čistač jabuka, ali svaka jabuka morala bude istih dimenzija da bi je taj aparat uljuštio. Taj čovek koji je to napravio, on pronalazač? On je samo usavršio taj pronalazač. Neko je morao da napravi prethodnu mašinu koja je uslovno rečeno mogla da ljušti jabuku ili je morali, ali on nije to mogao ručno da radi. Ili ako radi ručno, opet je morao da napravi jedan određen rez ili nešto. Ali svaka inovacija nije pronalazak. Nije svaka inovacija. E, pa to sam htio. Znači, vi imate, pretpostavljam, neku komisiju ili vaš savjet? Apsolutno. I mi onda dajemo preporuke i onda to odlazi u, to je sada... više instanca, odnosno jedina prava instanca države koja daje saglasnost za naše projekte, odnosno saglasnost ka pronalasku. E, onda se kontroliše da li je to u svetu pronađeno, stavljeno u Brazilu, Gvineji Bisao i tako dalje i tako dalje. Gvineja Bisao već ima jabučka. Bravo. To je inače jedan vrlo trnovit put. Kako ne? Trnović je svakakve, kamo li da nađete nešto novo? I naša država je uložila, bar u ovom sad poslednjem periodu, žestok napor da dođe do realizacije inovacije. Da napravi ono što je neko patentirao. Ono što je neko rekao, pa to ćemo da vidimo šta ćemo. I znate, sada je organizovano niz tih ministarstva i tako, Popović je od tih ministarstva vodi. I u vladi Srbije imamo ljude koji vode, imamo i u gradskoj sekretarijatu za privredu, znači svi koji pomažu te inovacijene projekte. A gde smo, u kojoj struci smo najjači? Ja znam da zubari nude, znate, ovo je naš patent, čim je naše, ja više verujem, to stoji. Pa u medicini, ista stvar, naši ljudi su se istakli. Međutim, kad se kaže pronalazak, često se misli na elektroniku, mehaniku, fiziku, što da ne. Apsolutno. Gde smo mi najbrojniji, najuticajniji? Šta je sad najzastupljenije? Pa najzastupljenije je, evo, recimo sada, jedan od detalja koji se neprekidno pokušava i ministar Nedimović to briljantno vodi, to je da su poljoprivrede dođe, pa same nove sorte koje nisu GMO, jeste, predstavljaju inovacijni deo, jer to treba ukrstiti, a treba vreme da dođe do toga. Ili recimo najbanalniji primjer je mašine koje se sada nude u poljoprivredi, koje istovremeno i ore i seje i tamo usitnjava zemlje i tako dalje. A ko je taj ko to pravi? Namučeni poljoprivrednik u kome je svega dovde? Taj namučeni Proka, što vi rekao što je sa lampom na glavi koga poznate, je briljantan, ako mislimo o istom Proku. Proka je divan lik. Jeste, briljantan momak i tako dalje. Nažalost, ne prati ga. Znate, svaki pronalazač misli da će odmah uđe u seriju. To znači da će njegov proizvod da se serijski proizvod? Mnogi ljudi, Tesla je otišao, pa još mnogo što nismo uspjeli da realizujemo ono što i on ostavi za sebe. Ali njihova upornost
i ta snaga, socijalna svest ka daljem unapređenju, ona je jedna briljantna priča, to mi je ko kada je, ja ću se našaliti, ko kada dama vidi sebe u ogledalu, shvati da ima i lepših, ali onda se neprekidno trudi da bude ona koja može da prati te lepše. Šminkom, ponašanjem, unutrašnjim lepotom, dama ste, pa znate o čemu pričam. Tako je i pronalazač. On se uporno trudi da svojim inovativnim dostignućima, svojim upornošću uđe u neke tokove koje na neki način... Moram da vam kažem da to uopšte nije jednostavno. To treba nositi u duši nešto što znaš da može da se realizuje, ali za malo neko nema sluha. Za Boga, pa mi ne znamo da koristimo sve što postoji, a kamoli da izmislimo nešto što još nije. Evo, ja ću da... Jedna briljantna priča je između ostalog u Železnicama Srbije, gde su u posljednjih godinu dana, računit ću ovu posljednju godinu, uštedili 18 miliona evra državi. Tako što su različite sklopove koji treba dođu ovim novim prugama, železnice, vagone, što smo dobili. I sada neki deo nedostane na toj pruzi, skretnice i tako dalje. Ne mogu oni da čekaju sada da li će to doći Subotice. To znači ako stane u Nišu, treba stoji sat vremena. Kak je sad? 3 sata. Nemaju onih helikopter da to nešto koje postoji. Onda šta urade inženjeri i majstori? Pa putem štapa i kanapa kažu, pa dobro, moglo bi to i ovako. Pa to sam htjela da vas pitam. Dakle, ova sva naša muka nas je natjerala da mi koristimo štap, dobar, stari srpski kanap i da uz pomoć toga napravimo nešto novo što će da zakrpi. Sad kad ste rekli železnice inovacije, ja sam prvo pomislila na one japanske šine vozove, a onda sam se setila da je danas najluksuzniji način putovanja u Srbiji plavi voz, onaj Titov. I najbolji. Dakle, dalje nam treba štap i kanap da čuvamo ono što ima. I onaj voz koji su ukinuli, zvala se od Beograda do Novog Sada. Da, čula sam da je odlično. Ba, bila je lepota. Renesansa. Divno. Ili nešto slično. Divno. Dakle, pronalazi... Ti vratite se 100 godina unazad. Divno. Tako da uđeš u vremeplov, staviš ono kopelka pronalazeći i uđeš u vremeplov. Sijalicu, jest. Apsolutno. Dakle, mnogo toga nas novog uspeo da nas vrati 100 godina unazad. Sigurno. I da vam kažem nešto. Savjet pronalazača je, između ostalog, bacio akcent sada na mlade pronalazače. A to su još prave aplikacije za telefone. I ne samo to aplikacije, nego ih vratio na školu. Mi smo dobili podršku vlade Srbije dok je sadašnji predsjednik bio potpredsjednik vlade, to je zadnjih 3 godine. I onda smo dobili podršku svih, jedno 4 najakutnije... Kad kažete dobili smo podršku, znači dobili smo pare? Ne. Pa kako, šta ima onda da vas podržava? O, pa kako, pa podržava nas u snazi da ostanemo na... To me je kad neko ko džekne, zna to ruka, ja ću da vodim magarca. Tako je, mnogo nama to znači. Kako? Ne, ne. Pare će da dođu. Nemojte sve pitati, sve imamo, samo nemamo pare. Nemojte o parama da pričam. Neću. Ne vi, nego... Prema to, ne, ne. Podrška je stvarno briljantna priča u kome sa projektima koje smo mi izašli pred različite gradove, opštine, sekretarijate za privredu Beograda, sekretarijate za privredu Vojvodine, sa projektima za školovanje i takmičenje mladih inovatora. Znate kako su to... Znate, ovi do 17 godina. Mi smo male bebe za njih. Stvarno? Pa otvoreni umovi to je. To su pilići koji su neverovatni. Šta prave ti pilići? Pa ti pilići počinju, ne samo da prave, oni počinju da razmišljaju šta bi bilo kad bi bilo. I kad ih date u takmičenje do 17 godina, kako sebe vidi u budućnosti kroz svoje školovanje inovacije, prosto ne možete da verujete koliko kreativnost imaju u sebi. Ali ne samo zato što su oni pametni, nego oni žive sa pametnim roditeljima. Oni žive u edukativnom društvu, oni žive u socijalnoj svesti. Mi možemo da pričamo... Mi drugu zemlju nemamo. Ova Srbija je briljantna zemlja. Čekajte. Ti pametni roditelji su njima ugađali, pa im nudili obrazovanje. Ili nisu dali ništa, pa ovo je krenuo se snalazi izmislio nešto. I onda je on shvatio da to što mu mama, tata i ugađa i pita sina, hoćeš li da jede ćero, kad si došla, hoćeš li ovo, da mu to nije dovoljno. I onda kaže, pa čekaj, malo ću ja ko konzer otvori mozak, gdje šta ima da unutra, i shvati da unutra ima razum i zove se inovacije i počne da razmišlja. I onda mi preko srednjih škola do 17 godina, znači te škole bivaju najbolji učenike. I vi smo i vi bili učenici i trudili. I vrlo dobar učenik ne znači da je lošiji od onog što ima sve peticu. Ako bilo Tesla ima trojku iz fiziku, to bi bilo. I onda oni izađu na takmičenje i imaju to inovativni deo takmičenja. Evo sad smo imali takmičenje u različitim opštinama, Bogu hvala, pa su stvarno briljanti. Palilula 2 puta, pa Vračar, pa...
smo imali na Zvezdari, u 8 gradova Vojvodine, Titel, Temerin, Bačka Palanka, Bački Petrovac. Mi smo birali te opštine, da. Mi smo birali te opštine zato što, znate, najlakše biti Beograđanin u krugu dvojke. Ja sam tu rođen. I to je najlakše. Divota Božija, sedneš na Jokiši se na tramvaj, ideš na Kalemegdan, a drugi dolaze da vide Kalemegdan. To su dva različita pariteta. Međutim, najteže je biti inovator u jednoj Bačkoj. Da li ljudi znaju gde je taj Bač? Gore na severu, Lepota Božija i tako dalje, granični pojas sa Hrvatskom ili ovaj ovde sa Zrenjanom zove se Titel. Briljanti. Sad ti mladi ljudi samo da izađu od autobusku stanicu zove se Ekskurzija. Istina, istina. Samo da izađe na stanicu da ode negdje, kako? Jasno. Da sedne iz Titela, da ode negdje, ode do Zrenjanina ili negdje u tom potezu, zove se Ekskurzija. I sad zamislite njega kada ga prezentujete televiziji, a on zna da će da bude prezentovan televiziji, on zna da će da dođe grupacije iz drugih opština, da se takmiče, taj takmičarski duh i taj inovativni posao od njih izvire jedna neverovatna, ali neverovatna energija. Ja sam izuzetno... Ja sam magister elektrotehnike, izuzetno sam frapiran, a iznenađen šta oni sve mogu u kategorijama različitih segmenta. Njima se daju segmenti, evo, segmenti u različitim, od poljoprivrede, IT sektora, industrije i tako da. I tu su briljanti. Svašta ste mi ispričali. Mogu ja vas da pozovem opet da dođete da sad onako u sitna treća? Ja isključivo zbog toga što imate briljanti, uvek vas gledam, briljantna je ova emisija, briljantan je Happy, briljantan je Marić. Evo sad će da dođe, zato i moramo da skratimo. Sad eno Irina se već šminka, on je tu, pa da pustimo malo njih da pričaju. Ako nam dozvolite da odemo, onda ću vas pustiti. Dozvoljavam. Hvala i puno sreće u radu. Hvala vam puno. Briljantno. Sad jedan... Hvala. Ako vi kažete da sam briljantna, pa to... Bili ostali. Ne, nema dalje. Nema dalje. Jedan kratak predah uz reklame, a onda dolazi Marić, tu je Irina i znamo kako ide dalje. Hvala vam. Hvala vam na pažnju.